Nemaju ništa raditi. I ovaj drugi dođe poslanika i izađe napolje. Zagalami njega. Kaže Allah 67. sure An-Nur. La teđa'lu du'a'a rasuli bejnekum ke du'a'i ba'dikum ba'da. Nemojte da dozivate poslanika kao što dozivate drugi. To što radiš, ti dozivaš poslanika imenom ja ga ne dozivam kod gospoda svjetova. Koji si ti beduina? To isto da kažem, ona mi je pričao mi je neko podaje, kažem, mi je često raspredamo sa našom braćom, kako ću da uspostavi komunikaciju na jednom levelu u kojem imam osnovno uzdravljeno poštovanje. Uzdravljeno poštovanje. Kaže, jedan put, onaj, šest afet, kaže, posle desa u Sarajevu, došao jedan brat, poznajem se neki bratu. Kaže, ovo je brat taj, taj, ova, maša, lala, kako se brate to šta ima ovo, možda sedam dana, drugi desno, utorkom, ide taj brat, kaže, što sam ga upoznao prošle sedmice, kaže, pred džamiju, dolazi meni, kaže, i ono, prilazi meni, kaže, gdje si Sarajevo, care? Kaže, gledam ja čovjeka, nikada vidim, ne znam, ja sad ime više, kaže, jer sedam dana prošla sam zaboravio. I on kada je stavio ruku gore ovako, kaže, ono, se poselam, ako 50 vijenika su tamo, znaš, te znam, devače, ni reperi. Kaže, brate, da pruži ruku, koji sam, ba, kakav, pa tako vam mati ne zove, ba. Majka i baba me tako ne zovu. Kako je to ponašanje? A to je taj neki, kažem, ti pusti čovjek u slobodu, čujete zgazi. Treba da imamo odstojanje, da kažem, i ponašanje u jednom s drugima. Niko ne voli da bude neko drugo ponižavanje, da narušava njegov ugled pred nekim, da kažem, onaj, ljudima. Ja ne mogu shvatiti da neki ljudi još ne pote i da nije lijepo da se, kad se pozdrava kuckaraš rukama, da onaj, reperim udara ovako onako nešto se... Nije to lijepo, to ne dolikuje. To je čustvo ponašanje. Muslima to ne radi.